sada ćemo ispričati jednu priču koja se zove Mlekarica. Nekada davno, u jednom dalekom planinskom selu, živela je devojčica sa svojim roditeljima. Jednog dana rekli su joj roditelji da ide u najbliže selo da proda mleko na pijacu. Devojčica je krenula kroz šumu, bio je lep prolećan sunčan dan i ona je uživala. Šetala je i maštala. Vidite kako je bila srećna. Imala je osmeh na licu i šetala je. Maštala je kako će kada bude prodala. Jedino mogu da vidi drugari. Maštala je kako će kupiti piliće. I hranit će ih, vidite, mazit će ih. I od zarađenog novca kupit će posle kravicu. Imaće mnogo mleka i prodavat će svakog dana. Mleko ne pijacu. Ona je tako maštala i krenula je da trči. Trčala je, trčala je, trčala je i op! Pogledajte šta se ovo dogodilo. Šta se ovo dogodilo? Da! Pogledaj, vidi! Pogledajte svi, vidite kako se devojčica uplašila. Ona je... Uplašila se. Jeste, uplašila se. I pa kaže... Pogledaj! Jao, pa kako ću sada? U tom trenutku devojčica je postala jako tužna. Pogledajte, krenula je da plače. Prosula sam svo ovo mleko. Pa nikada neću kupiti piliće i prase. Jao, šta sada da radim? Moram da se vratim kući praznog bokala. Devojčica je nastavila, to jest vratila se kući. Išla je tako i onda se ljutito, sebi rekla. Ovako, pogledajte kako se naljutila. Sofi, vidi kako se naljutila. Bila je ljuta. Zašto nisam? Jeste, pogledaj kako je bila ljuta. Kaže, zašto nisam bila pažljiva? Morala sam da nosim ovo pažljivo. Idući put, bit ću mnogo pažljivija. Ljuta je. Ljuta je? Ovako se naljutila, vidite? Ljuta. Jeste, da. Ljuta. I vratila se kući, išla je kući i kada je stigla, ugledala je svog psa i ponovo je bila srećna. Pomazila je svoju kucu i obećala sebi da će sledeći put biti mnogo pažljivija i da će voditi računa kada nosi nešto. Čiča Miča. Opet. Gotova priča. Opet. Opet. Svidjela vam se znači priča? Opet. Jel da? Dobro, malo kasnije ćemo ponovo. Hoćemo sada nešto da radimo drugo. Važi. Sada da pogledate šta sam vam drugo spremila. To je buba. To je buba, nije, to je kamen. I cveće, vidite? Da. E ovako, sada za vas ovde ima jednu kutiju. Ovde jednu bombonjeru iznenađenja. Opletalo. I ovako, sada ću, sačekaj, budi strpljivi, ćo. Ajde ovako, sedi. E tako, da, sedi. Da izvlačite ovde ove bombonjerice, da. Ne pa to tu, dođi da izvlačiš ovo. Dođi, dođi, vidi ovde. Pogledaj, ajde izvuci. Uzmi šta želiš. Kreni, pogledaj. Vidi, pogledaj šta si izvukla. To, vidi kako se smeje. Hoćeš ti da se smeješ? Ajde, smejemo se zajedno. Bravo! Ajmo sledeći. Sačekaj.
Evo, izvoli, izvuci šta želiš. Svi ćete samo polako. Važi. Kakav je on? Je li tužan? Pogledaj. Da. Kako si ti tužan? Hoćemo zajedno da budemo tužni. Kada si tužan, jel plačeš? Maramica. Treba ti maramica, da. A kako si tužan? Hoćeš da pokažeš? Ja slikam. Slikaš? Dobro. Ajmo sledeći. Ja. Znači, evo, izvoli Ivane. Nana. Kakav je on? Pogledaj. Kakav je taj? Šta radi? A, hoćemo da se smijemo zajedno? Ja. Bravo. Da, izvoli, Naco. Ajde da se vratimo, ajde vratimo se ovde. Mnogo smo se pomerili. Čeka, pupa. Dođi ovde. Pupa. Dođi. Čeka, pupa. Da, dođi ovde da svi drugari izvuku i da odglume što su izvukli. Naco, hoćeš ti? Da vidimo. Kakav je taj? Da se uplašio? Pa kako? Hoćeš da imitiraš? Uplašio se. A ti, Dule? Pa gledaj. Ja žuta. Vidi. Jel da je srećan? Pa da, vidi kako se Dule smeje. Sofi, a ti? Da vidimo, šta si izvukla? To je juta. To je juta. Kako plače, Sofi? Kako plačeš? To je juta. Da, jeste, si se ti naljutio. Da. Ajde, Višnja, izvoli. Kakav je on? Ljuta je. Hoćeš ti da budeš ljuta? Ajde, pokaži kako si ljuta. Bravo, Višnjice, odlično. Ajde da vidimo Aleksa. Da izvuče Aleksa, vidi kako se Aleksa strpljivo čeka. Pa pogledajte. Izvuci, Aleksa, uzmi šta želiš. Šta si izvukao to, da vidimo? Kolačić. Nekog tužnog. Kolačić, da. Vidite kakav je, kako su nam različiti ovi kolačići. Vidi, hoćeš da budeš tužan. Vidi, kolačić. Pogledaj ovde, aki. A ti ne znaš da budeš tužan. Ti si samo srećan. Jeli? Da li su svi izvukli? Da. A Nađa? Nađa? Dođi, Nađa. Sad ću pričao. Evo da Nađa izvuče odavde, što je ostalo. Nestala kućica. Nestala je kućica, da, neko je sklonio, zato što sada radimo nešto drugo. Vidi, kakav je ovo? Nađa, kakav je? Pogledaj. Pa nemoj da joj daješ svoju. Vidi. Nestala kućica. Pa ćeš da se smeješ? Pa da, srećna si, jesi. E, dobro, neka to tu, a sada, može ovako, da, tražimo srećne balone, jel važi? Ona je nestala kućica. Neka to tu, donosim vam srećne balone, sačekajte me. Jee!